da se izvinim, nešto su veze bile zeznute, u putu smo. Eto, kao što rekao, ceo dan smo se vrtali tu po Kraljevu, rade mi se neki radovi u stanu, pravimo neko čudo onoj mojoj dragoj supruzi i onoj najdržoj čerke Veri. Pravimo Disneyland. Pa smo po ceo dan sa radnicima na putu, nabavljamo, dobavljamo, vršimo kontrole, pričamo s ljudima, družimo se. I tako, opet umoran ko pas, ali to je ono, navika. Sam Igor Mandiću, gladan. Igor Mandić, da li sam gledan? A javljaš. Jao, ludaku moje, brate moje. Gde sam gladan? Od oni, posle onih pastrmki malo pre. Nikola Stevanoviću, pa vi ste u mom srcu davno, boleć moj. Aca Aleks Lekić, pozdrav iz Beča. Ne znam za tvog sina. Turman Lukhar. Najveći pozdrav za Jelenu Tošković. Podrži našu Kiju, gde je? Jer ti čabarka pa idoli. Kakve budale, jel? Šta je ovo, kakva su ovo pitanja, jel? Jel ti John Lennon čale, jel? Kakva glupost to pičko, kako se češlja skrile, jel? Admir Džonu imali robe, jel? Ima robne kuće, jebote. Lepi miće su, pa Bože me sačuva. Lebedin pozdrav. Dijon, Dijon. Abedin, Alimi, Dijon. Daj gaz, brate, šta? Pa nema ništa. Arkan, Arkan, Kristina zvani, tastar u CZ-u. E, jebim te usta, ta smrljiva tastar, jebim vas usta, hejterska, kako bi vas slomio jedno po jedno. Debijeli, Rolovićka, srećo moja, gde si? Jesi dobro? Ljubim vas. Evo, hejteri su nešto aktivni večeras. Pičko, ličko. Kaže, pa ti ima pijaš i snimaš live, jebote život. Admir Džono. Gazim te s Džono. I ti si Don, ali ti si Džon. Don Džonova. Džono.
kako ti je to smrdljivo ime Džono, je. Da se zovem John, odmah bi promenio ime sutra, je. Jebem te usta. Kristina, jer si dobio batinu od CZ-a? Jer bi voleli, ja? Ti si neki koji sam te ošurio od batina, pa ne možeš više to sebi da zaboraviš. To ti je trauma. Čuo sam da su te maltretirali u CZ-u. Da, jezikom po budi koji ti je. Tastatura, mangupi. Miroslav Vesmar, hejter je DMK. Bravo, brate moj, e baš tako. Tak, Admir Džono, zvani Šnenokle. MMA, FC, UFC, HD, UFU, je. Dobiš, ali. Arkan, ti si degen. Pa pičko, jedna ni sliku, ni ime nemaš. Pazi, zove se Arkan, je. Zamisli sad napišeš govno i staviš ovo prazan profil i pišeš nekome na hejtuješ ga na lajvu, jebote. Zamisli koji moraš mental da si, da si degenerik od majke i od oca, da nemaš preča posla, razumiješ. Jadranka, Jaci, Markova, Bitola, ljubim vam dušu tu i zatisku. Balkan Info, valjda će biti ovih dana, ne znam. Ja imam sve te snimke, međutim, slabo su ovi moji nešto prebacili na YouTube da gledate. Ne stižemo. Neum, a moraš nam doći u Sarajevo. Zehra Uzinović. Pozdrav za Kristijana od Kviska. Ako je to Kvisko, onaj koji ja mislim, možda i nije, pa nekada bio u Belgiji, malo je stariji od mene, dobra, jaka ekipa, kako Kvisko i onaj drugi momak. Pozdrav, Trst. Odlično sam. Ispričaj svoj utisak o bratskom, vrčkom narodu i o tom životu, toj